Fond za razvoj poljoprivrede u opštini Pirot u protekloj godini je imao izvanredne aktivnosti. Međutim, ja bih danas želeo da se malo osvrnem, s obzirom da sam član glavnog odbora Ujedinjenih regiona Srbije, tako da imam pravo na neki način da o tome razgovaram. Vlast u proteklih 6 meseca je napravila par grešaka što se tiče poljoprivrede i mi želimo, pored ono što nam je interes da kažemo narodu šta ćemo mi da radimo u narednom periodu, tako je i naša obaveza da skrenemo pažnju i da kažemo ljudima šta je to dosadašnja vlast grešila i kakvu je štetu nanela poljoprivredi. U proteklih 6 meseci vlast je dovela ministra finansije, čovjek dobar, ali bez mnogo iskustva, čovjek koji ne poznaje situaciju u Srbiji i u poljoprivredi. I šta je prvo uradio? Smanjio izdvajanja, smanjio subvencije za poljoprivredu u Srbiji što se tiče državnog budžeta. To svakako nije dobro, to je katastrofa za našu poljoprivredu i stočarstvo. To će da se odrazi na razvitak poljoprivrede i stočarstva u narednoj godini, ali nadamo se, ako budemo deo vlasti u narednom periodu, trudit ćemo se da neke stvari popravimo, ako ništa drugo, da vršimo pritisak u prvom rebalansu državnog budžeta da se ta greška ispravi.